Dobar dan, ja sam Mihajlo Đurđević, ovo je Senzal Market Report. Danas je 7. mart 2023. godine. Zahvalio bih se svima na podršci, na lepim komentarima i također bih vas pozvao da date bilo kakvu sugestiju kako da ovo bude još interesantnije vama i naravno i korisnije. Tako da sad bih se osvrnuo dakle, na glavne vesti. Imamo obraćanje Pavela, trebalo bi da bude u 4 danas po našem vremenu i svi investitori će to pažljivo pratiti i naravno njegove reči, sve što će on izgovoriti, kao i čak i njegov govor tela. A sad ono što ljudi već očekuju da će Pavel reći, to je dakle da potvrdi ono što je i Rafael Bostic rekao, to jest Pavel je to i ranije pričao da ukoliko bude potrebe, ukoliko ekonomija bude baš jaka, da će morati da podižu, da će možda podizati kamate više nego što se bude očekivalo. Tako da ono što investitori pokušavaju da vide i da li čak postoji mogućnost za 0,5 na ovom sledećem sastanku ili će to biti 0,25 pa na sledećem možda 0,5 ili opet 0,25 pa onda da bude još jedno dodatno ili možda čak i dva povećanja. Tako da ja mislim da Pavel neće ništa inovativno reći, ja nekako mislim da će ostati pri njegovom narativu, da će pažljivo pratiti sve podatke i u skladu sa njima da će reagovati, zbog čega ono što sam juče spominjao i da je jako bitno tržište rada, dakle kakve će podaci tu biti. Naravno, uz sve to i CPI koji tek treba da imamo. Od drugih bitnih vesti imamo, na primjer, za Metu, prema insajderskim informacijama, Meta planira da nastavi otpuštanje zaposlenih, nekoliko, što više nekoliko hiljada njih, oni su otpustili 13% u novembru, i jedna onako poprilično interesanta vest, koja ne bi trebalo u suštini da nas na bilo koji način raduje, ali u isto vreme nema ni neke ekstremno velike reakcije na tržištu, jer malo malo pa imamo neku ovakvu situaciju, a to je da su kineski zvaničnici iskritikovali američke predstavnike, ako tako mogu se izrazim, i rekli su dakle da Amerika priča kako zapravo želi da outcompete, tačnije da se dokaže kao konkurentnija zemlja od Kine, međutim njihov ministar spoljnih poslova Qin Gang je u utorak rekao, to jest danas, da u realnosti u suštini to uopšte nije istina i da Amerika više želi nekako da skloni Kinu, ako mogu tako da se izrazim, da na neke druge načine pobedi u toj utakmici i na primer ovo što sam i ranije spominjao kroz to što će da zabrane na primer ASML-u da prodaje mašine u Kini, što će im zabraniti njihovim chip manufacturing, njihovim generalno semiconductor kompanijama da posluju sa Kinom i tačnije da im prodaju te njihove najnaprednije čipove i da on je u suštini mislim da je to mislio kad je rekao dakle, da u tom smislu Amerika nije fair i da će da ide ka tome da će jednostavno biti zero sum game i da neće biti dobro na kraju po ove nacije i da čak i rizikuje i globalnu ekonomiju, naravno i budućnost ljudske rase. Tako da onako poprilično oštri komentari. Naravno ovde možete u bukvalnom smislu vidjeti šta je on želeo da kaže, ovo je neko moje svakako tumačenje, jer imamo i onaj Chip Act u Americi gde oni žele da jednostavno podstaknu tu svoju industriju i dosta toga se dešava i oko Tajvana upravo zbog tih čipova. Sa druge strane, dakle, futuresi su porasli na berzi, ali kao što možete videti, oni su tu oko nule, dakle S&P je blago negativan, Dow Jones je oko nule, Nasdaq je u blagom plusu, dakle u suštini čeka se Pavel i šta će on reći. Osvrnuo bih se dakle na rezultate na makroekonomske vesti, imali smo BDP u Južnoj Koreji koji je bio nešto lošiji na godišnjoj osnovi, dakle za 0,1, na kvartalnoj je bio u skladu sa očekivanjima, u Australiji smo imali trgovinski bilans koji je bio nešto lošiji, dok vidite u Kini, na primjer, koliko je bio bolje, ovo nam govori jednostavno da se ona otvorila. Izvoz je bio dakle minus 6,8%, nasuprot očekivanih minus 9,4%.
nasuprot uvozu koji je bio minus 10,2 nasuprot očekivanih minus 5,5. Stopa nezaposlenosti u Švajcarskoj je bila bolja od očekivanja. Na Halifax House Price Index u Velikoj Britaniji je bio viši, dakle 1,1 nasuprot očekivanih minus 0,3. I u Nemačkoj smo imali factory orders koji su pozitivno iznenadile sa rastom od 1% nasuprot očekivanim padom od 0,9. Industrijska proizvodnja u Španiji je takođe bila bolja. Tako da, kao što možete vidjeti, u 4 po našem vremenu će izaći, tačnije biti Fed Chair Powell testifies i to je nešto ka čemu će biti uperene sve oči i tu ćemo moći da vidimo i pomeranje na samom tržištu. Od rezultata smo imali SIM, jedna onako interesantna growth kompanija koja je objavila dobre rezultate, sve više značajno bolje od očekivanja. Oni su imali bolje prihode po bolje prihode, imali su i bolju zaradu po akciji, što više iznenadili su sa poprilično su iznenadili s obzirom da je očekivan minus 0,64, dok su oni objavili zaradu po akciji, dakle od 0,72. Njima naravno gaming i dalje nastavlja da ima probleme, dok e-commerce je pozitivno iznenadio kao i C-Money njihov. Imali smo i Ashtead Grow, koji je podbacio zaradu, ali je imao ostvario bolju zaradu po akciji. SI je u pre-marketu išao i do 14-13%, pa se spustio na 7, da bi sada bio 15%. Tako da u suštini to je to za danas, sutra će biti detaljniji i verujem zanimljiviji market report. Hvala vam na podršci i vidimo se na berzi.